Dobar dan, laku noć, kako je ko došao u našu novu emisicu Odmetnika podcast, s vama je tu Desin MC, odnosno Kovačević Nemanja. Danas pričamo o nekoj zanimljivoj temici vezano za autosport, pa pre nego što krenemo u cijelu priču, s nama su dva jedna interesantna momka, Srki, ako mogu tako već da ga nazovem, i Štif. Momci, ste živi? Jesmo, pozdrav svima. Evo, tu smo. Tu smo, pozdrav svima. Ja ću odmah da im ukradem nekih 30-ak sekundi, kao i svakom što ukradem na početku. Čisto se zahvalim ljudima koji podržavaju Odmetnike podcast na svaki mogući način, putem komentara, putem donacija, putem porukica, ideja. Tako da hvala vam puno što se tiče toga. Ispod se nalazi univerzalni link gdje možete da ispratite sve oficijalne stranice, Instagram, Twitter, YouTube itd. Shop je isto tu, možete da nađete stikerčiće, igre, nemam pojma, svašta nešto, tako da ko voli nek izvoli. Momci, kako ste? Ajde ponovo da vas pitam prvo pitanje. To ljudi pa evo, znači. Dobro je. Uvijek evo, što dobro se tiče je. Muzike, radno. Znači, radi se što bi se rekli. Uvijek. Mi smo danas, evo kažem, skupili smo se na jednom, kažem, oko lepom online meetingu. Ono što, kažem, mene generalno interesuje i ljude, eto, koji će da dođu da slušaju ovaj celokupni podcast, žele da saznaju jednostavno šta je Buzz Boosted ekipa, ko ste vi i, da kažem, čime se bavite. Pa bih, eto, volao da pitam nekog, eto, od vas dvojice koji je otvoren za tako nešto da mi objasnim prvo. Pa evo, mogu ja da počnem, Buzz Boost Srbija tim, ekipa, ja da kažem, nastala pre manje od godinu dana. Dobro. Ja sam osnivač tog kluba, eto, za sad nas ima sedmorica u klubu. Marko je tu, ajde da kažem, isto ono počeo sa mnom, bukvalno on je desna ruka, ajde da kažem, svega toga. Kad mi kažeš Marko, nekako mi neprijatno, onako lakše mi Štim da čujem. Da. Dobro. Pa eto, šta znam, kod nas u Srbiji slabo je zastupljena ta muzika u autu, generalno ono, svi imaju, ajde da kažeš, neke male bufečiće, čisto ono da im gruva, ali mi smo, ajde da kažem, malo okrenuli to na neki malo jači nivo. Dobro. I odlučio sam eto da napravim taj klub. U klubu se eto, ajde da kažem, svi zajedno međusobno što se znamo, što smo drugari, prijatelji, što volimo to i idemo zajedno na takmičenja i eto tako je nastao klub. Nije nešto ono sad da kažeš neki velik klub ili nešto, ne znam ja, ali ono eto, za nas koji to volimo je ono sasvim dovoljno. Pazi, moram da te odmah pitam, vezano što se tiče te multimedije i muzike u kolima, koliko je bitno, na primjer, da imaš neku vrstu ili neku marku multimedije, da li zavisi od nje najviše neki sam zvuk? Pa, primjer radi, ajde upojiti ću ti odmah, da li je 2DIN, da li je 1DIN, da li je Pionir, da li je Alpina i tako nešto. Pa pazi, generalno treba gledati da je radio ili multimedija što kvalitetnija, da je za takmičenje. Naravno, što se tiče multimedija, jeste bitno da li je 2DIN ili 1DIN. Zavisi koliko RCA izlaz ima snage, tako da ima bukvalno svega u tome. Zavisi ko šta hoće. Zavisi koliko izlaza RCA ima, da možeš na primjer da vežeš 2-3 pojača, odnosno da staviš one zvučnike u vrata posebno na pojačalo, da može woofer posebno da ti ide i sve to da bude kao jedan sistem da napravi. Kao čekaj, da taj bude RC, hojko što spominješ? RCA, oni... To kao da, nastavci neki? Da, to je ono crveno... Pa to je ono kao i kod normalne one kućne muzike, ono crveni, to su stari činčevi, oni crveni belu. A činčevi, aha, dobro. Da, činčevi u stvari, to, da ih nazovemo činčeve, tako, to je prosto rečeno. Okej. Da razumeju i drugi ljudi. Pa da, vidio sam ono iza što se kaže, imam multimediju neku Pionirovu, isto tako, ono je bilo mi ono interesantno, rekao, ajde, bilo bi zanimljivo kao ubaciti neku multimediju, nešto. Imaš, na primjer, Pionire, da kažem, neke sasvim normalne, ne znam, za 200 evra, a imaš i Pionire za 1000, 1000 i po evra, čak i 2000, mislim, to ti sve govori. Ne vidim razliku, na primjer, ja bar ne vidim. Koliko para, toliko muzike, tako mi kažemo, mislim.
To je. To je tako. A ne razumem koja je sad Tako razlika, da. recimo, između tog od dvestatinjak i nekih hiljadu. Pa znaš kako, na primer, ta od 200 eura, na primer imali smo dosta, A evo unutra ja i... isto kao i komp. Da, na primer Marko i ja smo imali situacije gde smo gledali eto te multimedije od 200 eura i od 2000 eura. Na primer od 200 eura bukvalno ti je kao komp neki iz 2004. godine, ono sa Windows XP-om, a ove što su od 2000 eura, to ti je bukvalno najnoviji Windows kao sad na kompu, ono da imaš, znaš. Wow. To ja da kažem, zavisi generacijski. Po meni, ja se vodim logikom da bolji kvalitet radija i multimedija daje starije verzije, ajde da kažem, nego ove novije. Jer dosta nekvalitetnih stvari stavljaju njih, bukvalno nabijaju cene, a ne znači ono baš nešto mnogo. Ja sam, primjer, imao Pionir radio koji je star 15 godina, bolje radio nego ove novije, kad I uzmeš tako je ovaj da... moj Pionir koji ja trenutno imam, to čak nini, ma kažem, kad gledaš tu multimediju, to je ono 10 inča neki, što se kaže, televizor koji meni je iskreno bio najbitniji da imam, da kažem, pošto volim tehnologiju, da bude što veći monitor u autu. I sad nije toliko, ni kažem, nešto elegantan, pošto on malo ima deblje te ivice i tada. Ali, kažem, čini mi se da ima 8 GB rama. I to mi je možda bilo i nekako najfascinantnije, jer to je možda jedan od, po meni, jedinih multimedija koji sam ja uspio da vidim da ima 8 GB rama u tabletu u kolima. Pa dobro, pazi, to je iskreno, ajde da kažem, jako i dobro. Ali mi smo se, na primer, susretali sa jačim, odnosno preko, ajde da kažeš, imaju jače i multimedije radi i sve. Ovde kod nas to je, ajde da kažem, malo teže naći, ali eto, Marko i ja nalazimo, na primer, u Sloveniji dosta stvari što se tiče muzike i svega toga i ono, Na donosimo što primer, stiže. da, na primer tamo, ne znam, imaš visokotonac. Imaš visokotonac onaj za 30-40 evra, imaš visokotonac za 150 evra, imaš visokotonac za 700 evra. Ali kad bi svaki ponosob ugradio, mislim, Malo prekinuo. sve bi ti bilo jasno, razumeš, tako da ti misliš kao ono mali visokotonac, kao šta to može da košta, znaš, kao neki ljudi to gledaju, kao šta to može da Da, misle košta da je to smešno, ali... 2000 dinara. Ima i tih drugih takmičenja što nema ovde kod nas, kao SQ, kao sound quality, to su isto kao zvanična takmičenja i tu imaju određene studije i sve to gde se meri kvalitet zvuka, znači bukvalno kao, ne znam sa čim bi ti uporedio, kao neki bioskop, ono, Pazi, moram te kako odmah to. prekinuti i pitati te, pošto, kažem, odmah si se dotakao teme takmičenja u vezi zvuka. Vidio sam sada nekoliko tih takmičenja koje ko sam počeo da obilazim te automoto skupove, Da. da postoje ta takmičenja u dB-u. Pretpostavljam da je takmičenje u decibelima, odnosno u glasnoći. Pa Da. me sad zanima kako to funkcioniše. Ja sam vidio da bude neki televizor, neki monitor, ljudi sve nešto nakače u kole i Jeste. nešto zuji Znači i to... izbije nešto. Tako je. Kako to Tako je, funkcioniše? tako je. Evo sad malo da kažem bliže da objasnimo. Znači sudija, da kažem, ima monitor, dva senzora, taj term lab senzor, Dobro. koji se stavlja, ima neki kao merač koji se stavlja otprilike kod suvozača, kao taj neki šablon ima i tu po tom šablonu se stavlja svaki senzor na isto mesto. Znači kod Aha. svakog takmičara je senzor na isto mesto, on ubeleži tačkicu na šoferci sa unutrašnje strane i sa unutrašnje strane ide senzor. Otprilike tu negde kod suvozača je se senzor nalazi na šoferci nekih, ne znam, desetak santimetara, tako nešto, je se stavi Da, senzor uglavnom se nešto i odvoji od stuba i od gornje donje strane i vjerojatno da, samo... upravo tako, Dobro. upravo tako, upravo tako. Svaki takmičar ponosom ne pušta pesmu, nego pušta frekvenciju, odnosno hercažu. Takođe svaki auto radi na drugačijoj hercaži, odnosno svakom autu prija Drugačije. određena hercaža. Da,
naprimjer, ne znam, kod Crkija oko 55 Hz, kod mene u Peugeotu 50 Hz, sve to i također zavisi da li je auto dampiran, da li nije, odnosno izolovan. Pa zavisi i veličina kutije portama. I zvučnika i porta. Da, i... Jer i port isto diktira na koliko hercaža, na koliko herca će da radi, da kažem, taj ceo sistem što imaš, ali najbolje je da se poklopi hercaža auta, na koliko herca radi auto i hercaža, da kažem, kutije. Čekaj, jer, hercaža kutija... misliš kao po radu nekog motora ili po radu kutija? Ili... Da, imamo mi ovaj kao spisak, da kažem, malo veći spisak za svaki auto na koliko herca radi. Ne znam, one Pande, one stare, one su najbolje za taj kao DB drag i one rade na preko 60 herca. Znaš. Ko bi rekao da je Panda dobra, ali to je kod nas okej, okay, ali tipa ti kad odeš preko da se takmičeš sa njom, totalno su drugačija pravila i ne smeš da pređeš više od 50 Hz. Druga su pravila, da kažem. Pa čekaj, od čega zavisi u stvari taj količina herca ili zašto je to bitno? Pa to ti je najbitnije jer ti zavisi koja ti je jačina herca, ako potrefiš na primjer hercažu kutije porta. Da, i auta, postižeš bukvalno maksimum koliko možeš da izvučeš iz tog pojačala, iz tog zvučnika, da bi uzeo neko mesto. Najveća ili... vibracija ovako na to trafimo što tako je. Ovako, da. Aha. Sorry, sad ima mi logike kad ti gađaš taj jedan ton i taj jedan ton treba da osciluje ceo auto i da se napravi neki najveći... Tako je, i da izvučeš to kaže najviše decibela na merenju. Jer meni u glavi sad ono kao pusti muziku i u fazonu ne, dalje sam u tome, kao pustiš muziku u kolima i to nešto radi. Pa pazi, imamo i jednu klasu demo ovde kod nas u Srbiji, koja isto pustiš bukvalno pesmu i meri ti hercažu, odnosno decibelažu u autu, isto, tako da... Ima, kod nas na primjer ima više klasa, imaš mini A klasu, street A, street B, street C, max klasu, demo klasu, znaš, svaka klasa je određena za sebe. I svaka klasa ima svoje pravila. Tako je, dobro. Znaš, imaš pravila koje moraš da ispoštuješ, na primjer u toj mini A klasi gde se ja takmičim ove cele sezone, pojačalo na primjer ne sme da ti bude jača 750 W, kutija mora da ti bude fabrička ili ako je praviš mora da bude lepo napravljena, izolovana, počne. Čekaj, oni ti gledaju kutiju, taj tvoj woofer. Tako je. Znači, port ne sme da ti bude veći od 10 cm. Ili 100 cm, ili ako je okrugli port, odnosno aeroport, to je, ne sme taj prečnik da bude 10 cm, ako je slot port, onda slot port je onaj samo rupa, da kažem. Sad si me malo izbunio, čekaj, čega je to ovaj port? A to je port od kutije, znači... Rupa na kutiji. Dobar. Rupa na kutiji, da kažemo. Da, jedna gdje bi vazduh vjerojatno izlazio. Tako je. To. Mislim, pretpostavljam. U mojoj klasi, kažem ti ono, ajde da kažeš, najviše što možeš da izvučeš je nekih 143 decibela i to je to, bukvalno ove cele sezone ne može niko da izvuče više od toga jer ti si ograničen sa tim portom. Ti kad bi, na primjer, napravio veći port, ti bi, na primjer, više decibela izvlačio, ali pošto tako pravilo, ti ne smeš da... A čekaj, ti možeš da se takmičiš u jačoj klasi, ti si rekao da posle A klasi ide B, valjda? Ne, mini A sam ja klasa, Marko je na primjer street A klasa i Marko, ovaj, na primjer, evo ove cele sezone dominira u njoj, bukvalno ne postoji skup na kojem nije uzao prvo mesto jer je radio muziku u saradnji sa našim prijateljama iz Slovenije i evo već sad i drugi put radi. Ovaj, ja planiram isto od sljedeće sezone da isto sa njima ovaj, odradim tu muziku. Ali ovaj, kažem ti ono, zavisi po klasi ko ono, u svakoj klasi imaš neko, ajde kažeš ono, neko pravilo primjer, koje moraš da ispoštuješ da bi mogo da se takmičiš. A moram da te pitam odmah, sad vidiš da se prekinuš ti, da li postoji na primjer sad neki najglasniji auto eto, u Srbiji po nečemu? Recimo. Da, ima, postoji, ali ono, kažem ti, opet zavisi, ajde da kažem po toj klasi. Klasa već. Da. Dobro, recimo u ekstremnoj klasi, da, mislim kao najglasniji. To ti je ta kao max, extreme klasa. 10, da.
preko 160 decibela i da kažem oko, ajde da kažemo, 157, 155 do 160 i nešto, ovaj, kako se zove, je kod nas taj opseg u max klasi, koji i tu nema nikakvih pravila, nema nikakvih ograničenja, možeš bukvalno da radiš možeš šta hoćeš. Možeš taj pojačalo od 100 kW i zvučnikova. Da, dok sam ja, na primer, video uživo kako zvuči, da kažem, kako je napravljen svetski rekord, odnosno najglasniji auto, od 180 i nešto decibela. 180,4, da, to je onaj najglasniji auto na svetu. Kako ne izgleda uopšte? Warpom bio. Pa neki Marko malo bolje. Imam čak i snimak, to je neki Warbung karavan, neki stari, a unutra je bukvalno napravljen je kao kutija. Ček, Warburg? Da. Warburg, da. Wow. A zamisli koliko je čovjek ekstremista da je čak istetovirao 180,4 decibela. A ja, znači to je baš neki uživalac. Napisao je na tetovaži, život počinje tek posle 180 decibela. Čovječe, pa ja vidiš, nisam znao za tako nešto. Vidio sam, na primjer, da na kombijima, znači kompletna vrata, sve, znači sve što možeš zamisliš da možda stane jedan zvučnik, tu su stavljali zvučnike. I to je neko... Da, ima taj kombi, ima jedan isto kombi, da kažem, u Sloveniji, to je onaj T4, ja mislim, onaj standardni, onaj Volkswagenov. Znači, tu je izvađeno sve pozadi. Da, sve, vidio sam... Isto kao kutija, umjesto sedišta. Sediš to stavi. Da, 8-9 zvučnika, ima samo dva mesta, vozačevo i suvozačevo, znači tu u stvari ceo taj auto glumi kao kutiju neku. Da. I s tim što su vrata isto puna sa zvučnicama. Da. I to je, da kažem, ono, to je za više kao neki demo auto, odnosno ta klasa gde se pušta kao muzika. Da, gde se pušta muzika. Kao određena muzika. Deluje mi kao neka zanimljiva, kažem, kategorija, da ti sad baš ono nagruvaš nekako vozilo s tim zvučnicima. Što kažem, eto, moj neki prijatelj, kao pa ne vidim point od toga. Jednostavno, dok ti ne pomučiš da to sve napraviš, dok ti ne vidiš kako će to svaka žičica svuda ide, da ti kad žumorećki, ako treba nešto se desi na auto, ti ćeš znati šta trebaš da popravljaš. Ali pazi, evo ti, na primjer, moje i Markova, odnosno Štifova, ajde da kažeš ta ludost za tom muzikom, i to je počelo pre nekih, koliko Markova ima, jedno 4 godine sigurno? Pod mene, da kažem... Ti si, ajde da kažem, pre mene. Dobro. 4 godine, tako da kažem, ajde. Ja sam imao neki, samo sam stavio, tek kad sam bio, više sam bio tuning styling, i onda kao, ajde, normalno, da stavim i woofer, da imam, znaš, da bude to kompletno priča. Da, ono čisto malo da se čuje. Da, čisto malo. I meni je to tad bilo neki magnat sam stavio od 800 vati, a 800 vati maksimuma, znaš, on je možda imao 300 vati onog RMS-a, to je ništa. Ali je tad to bilo ono ko wow gruva, brate, ubija. I ja sam navikao polako uši na to i... Jednog dana drug došao kao dođi da čuješ, on imao puntu, dođi kao da vidiš šta je muzika, znaš, i on imao neki Ground Zero woofer i pojačalo neko Hyphonics. Dobro. I kao i kad mi je pustio, ono stvarno je bilo baš duplo jače nego moje, znaš. Ja ti bilo krivo. I ja rekao top, znaš, lepo. Samo pitao koliko para. Da. I ja sam ostavio to tako, međutim, jedan dan me zove, kaže, hoćeš da kupiš onu moju muziku, pošto mu je bilo na parkingu, auto već ga je zalivadio, i zove od mene, kaže, hoćeš da kupiš, pritom je dao mi za neke smešne pare, ja rekao, hoću, što da ne. Dobro. Ima sve, pojačao sve, ceo komplet, samo bez kablova, dobro, naravno. Znači, kutija, woofer i pojačalo, hoćeš da kupiš, jo reku, hoću, što da ne, jer on je to teo u podrum da stavi, ili da ne ostavlja u autu, da mu neko ne ubije, već su mu jednom obili auto, a nisu to naravno pipnuli. Nisu videli gepek. Tako je. Da, koje
još gleda u gepek i, i onda ovaj, kako se zove, on je ovaj, mene zvao, ja rekao hoću, probali, ja uzeo, montirao i tad je bio neki, tad je bio u Indiji, ovaj, mislim da je Overtake organizovao skup ovaj, ono kao tuning styling, ja sam išao i pre ono kao tuning styling i, i tu sam video, uvek sam video to ima kao neka muzika ovo, ono i rekao ajde ja da probam da vidim ja kako to sve izgleda, kako to, da, zanimalo me koliko će da izbaci decibel. Decibel, dobro. Da, koliko će da izbaci. I ja se tu prijavio se i sad kao, na, dok su mi objasnili da se tu... Kako to godine je bilo? Da, to je bilo, sad, sad ću ti mislim tačno reći... Mislim da je to bilo 2019. Ne, to je bilo 25.7.2021. je bilo to. Se prvi put admerio ti? Da. Wow. Nemoguće bre, pre si se ti merio. Ne, ne, ovde, ovde, baš sad gledam po peharu, tad je bilo ovaj... tad je dobio pehar. Da, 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 da. Da, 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 baš, baš pisa ovaj. I da kažem, ajde, ovaj, ja probao, tad sam bio ja mini klasa, tad su bila pravila drugačija malo za mini klasu. Te, kako su to pravila bila i, tada, tada? Pa mogao pa si kutio bukano mogao si malo hoći. Veći port. Mogao si malo veći port da imaš i samim tim to diktira rezultat. I ja sam ovaj izmerio se tad, mislim da sam imao oko 135-136 decibela, slagat ću te. Ali to bilo i, za nas wow, brad. Da, da i, i uzeo sam igrom slučaja drugo mesto. I onda sam to video kako funkcioniš i onda sam... I onda sam samo ovaj, nastavio... Ovaj, onda je bilo nastavljeno red, kao što više para... Ne, onda je mene uvukao u sve to, jer prvo ja sam isto kupio, ajde da kažeš, prvi setup, zvučnik, kutija i pojačalo mi je koštalo 60 evra, išto sam za Mladenovac da kupim ono. Da, tako sam ja taj magnat platio, možda 50-60 evra. 50-60 evra nam je koštila kao prva muzika i ono, ubaciš u auto, pojačaš ti kao wow, brate, gruva, ono, ovo, onda odeš na Inter malo, kod nas od u Beogradu, ovaj, svake nedelje se održava od Interkontinentala na parkingu ovaj, da. Skup, dođeš tamo, ti kao pojačaš muziku, dođu ljudi, smeju ti se, kaže, a šta je to, ništa, dođi, sedi ovamo da čuješ jaču muziku, znaš. I ti sedneš. I, o, ja sednem i našno kao razočaran. Ne suze idu same, same jate, suze. Bukvalno, bukvalno. I, ovaj, i onda ništa, ajde kao isto krenulo to ludilo. Doduša, ja kažem ti, eto, prvi je Marko krenuo ovaj, ta takmičenja. Da, pa to, sam ja onda njega pa je onda on ludilo. Mene, da, navukao, bukvalno navlači se na to kao na drogu. Či, pa pazi, ono, bukvalno traži što jače, što više. Na, na, u, nekako ti se uši navikavaju na tu muziku. Da, meni je sad i uvijek mojih 150 decibela, oko 150, najviše što sam izvukao je 152. A u mojoj klasi, mislim, to mi je nekako ono... Znaš, ono, kao to ti sad već normalno. Već mi postalo slabo, da, mislim, da, ono, najnormalnije. Ja ono, kada sednem iz mog auta, moje auto, na primjer, izlači 142 decibela, znači, eto, 10 decibela manje nego Markov, ali to je zbog klase i to i zato što je Marko, ono, baš ima ozbiljnu muziku u autu. Ovo, ja kad sednem iz mog auta u njegov, meni je to ono kao brate, kao ovo nije normalno. Ali u stvari ti kad pogledaš, znaš, ono kao navikneš se svaki da. Dan to, ono, pustiš muziku, slušaš i jednostavno ono kao smorite, hoćeš nešto jače, hoćeš nešto drugo, znaš. Bar zvuk kvalitet da promeniš nešto, output možda neki, da. Ono, što se kaže, boju muzike. Ne, ono, sad, sad smo se, ajde da kažem, Stif i ja navukli da ubacimo u vrata po 8 zvučnika, ovaj, da budemo prvi u Srbiji koji su ono bukvalno... Toliko je to ludi što se toga tiče, znaš. Da, da, da. Ovaj, ali kažem ti opet ono kad pogledaš, znaš, sve je to ono kao postalo slabo. Kad se setim eto pre 3-4 godine kad sam prvi put seo u auto, verovatno nije imao ni 120 decibela, ali kažem ti to je bilo wow. Sad evo već pa, da. na 140 do 150 decibela već nas ono kao da kažeš smara, hoćemo nešto još jače. Znaš što ti još moram priznati iskreno? Od svih takmičenja koje sad, kažem, dešavaju ovaj, na našem Balkanu, ukoliko nije moguće održati na nekom mestu trku ili drift ili ne znam šta, uglavnom debe takmičenja budu na prvom mestu. Nekako pa. Ljude najviše možda i privlači to
kao što bolji. A pazi, ljudima je, na primjer, zanimljivo da gledaju to, na primjer ja kod Marka, svaki put kad se Marko takmiči, ja mu sedam gore na krov. I znaš, i onda ljudi su u fazonu, wow, šta radi ovo, što se popeo na krov, šta se dešava, šta se ovo čuje iz auta, znaš, da. I onda ljude to privlači. Jer ti generalno ono kao styling, ideš, ti dođeš, što, brate, sa peškirima nešto park... isto rade, to mi nije jasno. Da, pa stavljam ono peškir vrućina, brate, 40 stepeni napolje, ono, peče sve bukvalno i onda ono, lakše ti staviš peškir, pa ono. Jasno, no, nego vidu su neki naš, ono, to stavljaju, pa za trku. Naprimjer, styling, ljudi dođu u kolima, stvarno imaju prelepe automobile, ono, na skupu, ono, kad dođeš bukvalno, kad pogledaš auto, ono, wow, ali ti ga parkiraš i to je to. Da. Nemaš nikakve više, ono, naš, nikakva dešavanja, ne boriš se protiv nikoga, znaš ono, da, da, da. Ovde je ono, znaš, kao udarite adrenalin, na primjer, ja Marko imamo svaki put tremu, brate, pre nego što ono, dođemo na takmičenje, znaš ono, šta će da se desi, šta ako ovo ima više od mene, šta ako ne ozim nijedno mesto, a toliko sam se trudio, mučili se, po 24 sata radili tu muziku, sređivali, znaš, totalno čekaš ono... Čekaš taj pehar da ga dobiješ što pre. I bukvalno kad dobiješ taj pehar, znaš, ja na primjer kad sam dobio svoj prvi pehar u Staroj Pazovi, znači ono, možda pitaš Marka, ja si izgubio, ne znam gde se nalazim, znaš. Kao Novak Đoković, ono prvi Grand Slam kad je osvojio taj neki osjećaj. Ne, ono, znaš, kao trudiš se, brate, pakuješ tu muziku 3-4 mjeseca, tražiš ono, tražiš ovo, gledaš da uzmeš što kvalitetnije, što bolje, a za tu klasu, znaš, da. Pucaš ogromne pare. Iskreno, nije jeftin, ajde da kažeš, hobi. Sport, bukvalno, da. Dobro. Da. Čak što više, meni Marko je sad sport, nije više ni hobi. Nije jeftino, treba ti dosta para, živaca, crkne ono, crkne ovo. Generalno, meni Marko se dešava obično pre takmičenja da nam nešto crkne. Da, ja sam ono, spalio sad skoro... Ukliti holanđani znači, neki. Marko je spalio pojačalo koje košta 1000 evra, ono, znaš. Wow. Pa i to pre takmičenje. Šta, išao si na posao, taj neki fazon, pojačao si do kraja i šta? Pa ne, nego ono kao, izašli smo, generalno, pošto mi, kažem ti, kad odemo tako negde na skup ili nešto, ono, koji nije organizovan, nego ono, eto, kao, izezanja, ono, društvo i to, ja i Marko smo glavni sa puštanjem muzike, znaš, i onda su svi ljudi u fazonu, wow, kako se ovo čuje, mogu da sednem, jel mogu da vidim i to, i Marko je malo... Onako devojke puste kosu, pa onako sve leti na sve. Da, pa im se diže kosa i da. To, ali ovaj... Marko je malo jače pojačao muziku i eto ono, desilo se da mu je crklo pojačalo, ali nema veze, snašli smo se, našli smo drugo, isto, naš ono, nije... Privremeno, verovatno nešto. Ba ne, nije, da, naš ono... dok se ovo ne popi. Da, ali ono, uvek u rezervi imamo ili jedan uvek zvučnik ili pojačalo, da. Tako nešto, u slučaju da se desi, da crkne. Pazi, da, nešto ti još to moram izviniti, morate što opet te prekidam. Kako onda ostali isto članovi funkcioniš u samom klubu? Pa evo ti na primjer, ja i Marko se bavimo i ugradnjom muzike. I dosta članova u našoj, ajde da kažem, eto nema nas puno, ima nas sedmorica, ali dosta njih je na primjer došlo kod mene Marka ili samo kod mene ili samo kod Marka. Da ugrađujemo muziku, da sređujemo, da pakujemo, da, znaš, mislim, to su nam generalno svi prijatelji, svi se znamo u duži niz godina i onda ono, drugari, da, onda oni čuju kod nas, pa onda hoće i oni isto tako, znaš, i onda kao, ajde, brate, ajde da nabavimo ono, ajde da nabavimo ovo, pomozi mi, ko je pojačalo, da uzem koji zvučnik, daj da napravimo kutiju, znaš, da. I onda smo se tako svi sprijateljili, ja kad sam došao na ideju, ajde da napravimo klub, oni su bili u fazonu što da ne, ajde da se družimo svi zajedno, se zezamo, da idemo zajedno na takmičenja i to. Mislim, ono, generalno kažeš ti, klub je ono napravljen eto iz, kao za zezanje, nije ništa ono sad kao neki ozbiljan da imam neki sertifikat ili nešto, znaš. Dobro. Nego ono, eto, za nas ljubitelje muzike, jer generalno to je slabo zastupljeno, kažem ti, u Srbiji. Svi gledaju tuning, styling, ajde da kažemo od ove... Sad već kad ideš na taj tuning, styling, kad si već pomenuo, kao naravno strastveni obožavatelji ovaj DBA, ovaj, vi ste također i zavoljeli automobile. E sad naravno da bi ti zavoleo i muziku, ti si pre toga mora da voliš svoj auto. Ovaj, naravno, e sad me zanima, opet kažem, taj neki vaš početak što se tiče automobilizma, koji su ti bili neki vaši prvi projekti kojima ste se bavili? Pa ajde da kažem, moj prvi ozbiljan projekat je bio Peugeot 206. Njega sam radio bukvalno ceo je bio rally.
Da li bi znači on fazonu Jan 4 HDI ili ono što jače? Ne, Jan 4 benzin, ovaj, nije ništa jedan ono što da kažeš. Jan 4 GTI. Jan 4 GTI, GTI, da. Dobro, dobro. Ovaj, nije bio ono, mislim ono, nije ono što bio jak, ne znam nija šta, išao je stvarno, zadovoljan sam, ono, nikakih nisam imao da kažeš problema, sem nedeljom kad nije hteo da upali, ovaj, znaš kad je takmičenje. Dobro. Ovaj, ali ono, njega sam baš sređivo, uzimao sam Oze Racing Felne, ceo bio u foliji, kažem ti, urađen je kao rally, a razlog svemu tome je kad sam bio klinac, brate, igrao Need for Speed Underground 2, prvi auto koji se buđi, Peugeot 206. Ali, pazi, moram te ispraviti, meni je Kies bio zanimljiviji. I baš zbog te multimedije koje sam imao u automobilu sam instalirao Underground Keca i da. Hvala Bogu imam dva ono outputa za USB i opet hvala Bogu postoje emulatori danas i pokrenuo sa dva emulatora, dva joysticka i bukvalno na putu, znači slušaš motor, ono lupam Peugeot 206 i ne znam Golfa četvorku kako se trka na onoj prvoj mapi na split screenu od 10 inča, znači sad zamisli tako nešto. Ja, na primjer, sam da kažem ljubitelj tih Need for Speed, imam skoro da kažem ajde sve nastavke. Da, Marko ima baš ono kući sve igrice. Underground 1, Underground 2, ne znam, Carbon, Pro Most Street, Wanted. Thrift, ne, ali da, pazi, Most meni... Wanted je jedna od najboljih igrica. Dobro. Tako je da kažem i kod mene isto počelo, ja sam da kažem tu 206-icu kupio pre nekih 5 godina i onda je krenulo kao prvo našteno kao felne, stavim pa video to kako ide, pa onda sve malo po malo pa ne, on je stavio RTA interijer, sve bukvalno, Marko je baš u njegu 206 uložio dosta čekaj, para. Čekaj, u interijer onda... si stavljao XS opremu taj fazon ili si nešto baš pravio? Ne, ja RTA sam imao, moje fabrički XS oprema, znači ima sve ono digitalna klima, da. Sve, a ja sam igrom slučaja iskočio mi je ceo RC interijer sa tapacirima i poklopac kilometar sata, kožni i fabrički. Čekaj, moram te pitam još, RC opremu to je ono kad ima malo izbačenu vilicu što se kaže na bamperu, odnosno ovom... Ne, unutra interijer. A samo interijer, aha, dobro. A to što ti kažeš to je GT, imao sam i taj GT branik. Koji je mnogo, mnogo lep, imao sam ga dva puta, čak sam ga jednom prodao, pa sam onda kupio isti taj još jednom, jer me nešto pupuklo, ali opet da kažem, ne bi ga preporučio, jer je branik je dubok, i ajde što je dubok, nego je prenizak je. Mm-hmm. Još je tebi auto spušten, tako da... U garažu, u običnu garažu, ne mogu da uđem, da ne zakači, to mi onda živce mi pokida. I onda rekao da se ja nerviram. Lepo sam prodao taj branik, imam fabrički i to je to. A unutra je pakovano sve od RC modela. Ceo interijer, tapacir i sve ono, je pakovano... Dobro, jedno vreme i tvoj auto imao sigurno preko 160 konja, s obzirom da je 1.6 ali... Imao sam taj stage 1 pa sam imao već intercooler i sve te neke prerade, ali sam sve to da kažem vratio u normalu i ostalo je da kažem defaulto. Samo stage 1. Jer znaš zašto, nama služe auta generalno za tu muziku i onda ti sad ako hoćeš da radiš i motor i sve živo, trebaš da kreneš neki dalji put. Da. I trebaš da kreneš neki dalji put, ne daj Bože da te ostavi nešto, ovako bolje fabrika. Jer mi imamo i u GPK-u sigurno da kažem to, ajde, da kažem ja imam 100 kila i onda ne može da bude kao i race car i kao i soundbox što bi se reklo. Dobro, ima i toga, da, kažem ti generalno i za put nam je bolje, na primjer meni isto Audi ono A3, je no tako. Da, Audi A3 8P. Ovaj, nije ništa, ono malo je čipovana, malo je ono sređena i to, ali kažem ti generalno ono ne treba mi sad neka brzina. Da, ne treba nam nešto što može da mi crkne sad da ga stisnem pa da mi ode turbina, ode ono, ode ovo, znaš, mnogo ono, isto da možda manevrišeš ono, da obiđeš neki kamion, autobus i to, a generalno i da je pouzdan za put, da možeš ono da izdrži put, da ti nešto ne crkne. Evo primjera baš ovo leto,
sa Peugeotom baš smo dosta obišli, ne znam, išli smo do Minhena sa 206-om, ono, 2005. godište, to smo ubili smo, znači, 2000 km tamo vamo. Svaka čast, išli smo do, iskreno. Pa smo išli i za Sloveniju. Zadra, do Zadra, isto na takmičenje Slovenija, x puta smo išli u Sloveniju, svaki treći vikend, ono, to je normalno, ono, mislim da je Marko km. Za ovu godinu prešao sigurno jedno 50-60 hiljada kilometara. Samo uzme promeni sa, ovaj sat kad bude ovaj stavio nekad ono, auto na prodaju. Ne, ali kažem ti, pouzdan moj auto, radio je sad i turbinu i sve živo, sređivo je naš, ali ono, fabrika je, jer ne isplati ti se da radiš nešto na tako motoru, a da ti ne bude pouzdano. Tako je, i pogotovo što opet kažem, viška delovi, tada, ajde, Peugeot 206-ica može stvarno svuda da se nađe. Ovaj, a sad kako ćeš naći kvalitetan deo, da li je to možda dobro, da li možda ga uklopiš, opet te neke izmene ako radiš stage 2, 3, to je onda već uff, gde ćeš ti naći delove. Pa i generalno, ne znam sad da ga potekneš negde pa da pukne menjač, pukne kvačilo, sve to, mislim, to da to treba imati drugi auto koji je samo za te neke, da, da kažem, za samo za styling ili samo za te trke ili samo za trke, to generalno ono kao da ti je vikend auto. Mi, ja i Marko koristimo auta svaki dan, znaš, ne možeš ti ono da nešto mnogo sad radiš na njemu, pogotovo i sad ovaj tehnički što su isto zaoštrili i sve, stvarno. Pazi, što se tiče tehničkog tog pregleda i svih tih stvari, ok, imaš kutiju, ok, imaš multimediju, da li ima neko, opet kažem, regulativa da ti sad to možeš da čupaš napolje, recimo? Moraš sve, iz GPK-a sve da čupaš, jer... Meni je, na primer, ovaj, kad si išao na tehnički, ovaj, bila mi ona kutija u GPK-u i oni rekao, ja, kako sad ovo, mora da vidimo rezervni točak. Ja rekao, rezervni točak ispod, na Peugeotu je... Da, ispod se odole, se skine se šaf i odole. Da. Ja rekao, ja sad ovo neću skidati, pa sve, pa makar pao sad, ovaj, ovde, ovaj, kako zove, nema šanse da skidam, ako može tako odradi, ako ne može, nikom ništa sad radim. I onda kao, ma dobro, nema veze, sredit će mi nešto. Ali dobro, Marka su pustili jer njemu, vrate, kutija i zvučnik imaju 100 kila. Da. Meni je sve preko celog GPK, ja nemam bukvalno kestu jednu da stavim u GPK, tako da ono... Pa čekaj, kad treba ideš na neki put ili nešto, da li ono praktikuješ da staviš na zadnju klupu ili ne, da ono kažeš ljudima držati između nogu? Da, na zadnju klupu sve ide, i kofer i ovaj, onim, da kažem, manji kofer i to sve, da kažem... I ja kad ide s njim, meni stavi između nogu isto, ovaj, malo stvari i to, ovaj... Nekako bi teško, zamislim baš kofer u 206-ici, pošto jednu sam jedan kofer ubacio u 206-icu i mislim da je već plan bio, tvari. Ali pazi, meni je tad plan možda bio da ja ostavim taj kofer tu, da mi je bolje da ja uzem, kupim nove stvari, neko ostane tu kofer, pa koga šiša. Je, znaš, dvoje, troje gaća u kesi i čarape i idemo na put. Da, i pali četkicu za zube i nema šta više, čoče, ima buš brže najlepše. Pa vidi, opet... Sam da kažem, ta disciplina da se baviš muzikom, to jest da se baviš glasnoćom muzike, ovaj, ok, rekao si da ima tu i merenje kvaliteta, iskreno nisam vidio da ima kvalitet merenja ovaj na našem, kažem. A kod nas nema, kod nas nema. Tako je. Kod nas nema. Voleo bi tako neki, ne kažem, malo zbiljniji klub da se posveti tome, jer ovaj, svi kao imaju najjaču muziku, svi imaju glasnu muziku, ovaj, ok, možete se dere, što se kaže, sve to super, ali taj neki kvalitet koji treba da zadovoljiš, postoje sigurno ta neka merenja koja mogu da razlikuju dobru muziku i lošu. Ovaj, što se tiče kvaliteta, opet kažem. To nema nikakav, vidiš, što se tiče to kvaliteta zvuka, tu nema nikakav senzor ili nešto što ti kao izmeriti kvalitet zvuka, nego imaš ti određeni, lupam, dve, tri vrste studija koje Dobro. Svaki sedne u auto, pa onda ima tam neki onaj papir i olovku i onda on tu beleži šta se njemu sviđa, šta se ne sviđa, šta je dobro, šta nije dobro. Ali to je na svetskom nivou, to kod nas ne verujem da će ikad ovde zaživjeti. Tako pa, ako ćeš iskreno, ovaj, mislim da postoji neka mala šansa,
Zašto? Baš zato što se dosta sad, kažem, u zadnjem nekom periodu, već zadnjih 5 ili 6 godina, koliko mogu da ispratim, a sve se više ide na taj neki DB, sve se nešto ide na, da kažem, kupovanje tih kutija i nekih izrada ručnih radova. Pre neki, kažem, 6-7 godina to uopšte nije bilo toliko interesantno, pogotovo jer si ti, svi su kupovali gotove kutije i nije im bilo interesantno da prave svoju neku priču. Evo kod nas... Jer ti nemaš kuće sam da izmeriš. Tako ovaj, je. Mislim, ima nekolicina ljudi, možda ima, ne znam, ajde sad, lupiću sad da ne nabrajam, ima jedno 4-5 ljudi koji imaju taj senzor kući, razumeš, tako sam ja jednom, da kažem, skratio sam port, međutim ja sam ga prekratio i meni je rezultat otišao za 1,5 do 2 decibela dole, zato što sam ja prekratio port. E, tako kažem, neki ljudi se igraju koji nemaju to, da kažem, kući. On lupam jednu takmičenju, malo proširi port, pa vidi da mu je rezultat tu negde, pa jedno takmičenje ili doda ili skrati i tako ide od takmičenja do takmičenja. Dok ga savrši. I gleda koje, gde mu je, na koliko mu je najbolji rezultat bio. Na koji mu najbolji herce može da pogodi sa oscilacijom, verovatno. Da, jer ta oprema, da kažem, ta oprema za merenje, da kažem, je upa i opet, da kažem, ne može svako da je priušti, jer to ide i software se plaća na godišnjem nivou za taj laptop, taj program i sami ti senzori i sve to košta. Da, to je jako skupo. Preko 2000 evra košta sigurno samo ta oprema. Wow, pa čekaj, ti onda baš možeš da iznajmiš studio za cijelo to takmičenje da bude tu. Pa imamo, na primjer, jednog prijatelja, odnosno on nam je i sudija ovaj, iz Novog Sada, Duleta, on na primjer nam izlazi u susret kad god ono čovjek ima slobodno vrijeme, pozovemo ga, pitamo, je Dule, jel možemo, nešto smo radili sad na kutiji, jel možemo dođemo da izmerimo, da vidimo kako će biti za takmičenje i to, on čovjek stvarno ga kaže, dođite, nikakav problem. On se na primjer nalazi u Novom Sadu i, da kažem, nama je najbliži. Nama je blizu, da, ali šta ćeš kad je neko iz Niša, Vranja, ko hoće da, to da radi ili ne znam ja ko je dalje, znaš, ono, da prelazi opet sad. Opet gledam, ajde, možda grešim, ali baš dosta slabije ima takmičara iz donjeg dela Srbije, da kažem, iz centralne pa gore najviše ima Vojvodine, tukono, isto dosta ima iz Vojvodine stavlja. najviše ima takmičara, da kažem, i manje više svi ti skupovi se manje više održavaju lokacija, ono, Šabac, Loznica, Novi Sad. A čekaj, pa odmah moram da te pitam, sve što se tiče tih održavanja, to bi ja pitao Srke, pošto je možda on malo glavniji u tome, ovaj, da li je to, vidiš, neke možda stvari koje bi mogao da iskoristiš ili da kažem, neke događaje koje možeš da, eto, da nam kažeš da ćeš biti na njima ili da nešto organizuje cijela tvoja ekipa? Pa, znaš kako, Marko i ja smo imali plan sljedeće godine da napravimo ovaj jedno oficijalno takmičenje, ali da bude na svjetskom... Da, oficijalno i neoficijalno, da bukvalno bude samo za DB, znači nema stylinga, nema tuninga, nema ništa. Hteli smo, na primjer, u Zemunu ovaj, da iznajmimo onaj parking tamo, onaj tržni centar. Dobro. Ovaj, tu da iznajmimo, da napravimo da to bude baš ono na nekom i svjetskom nivou, da ljudi vide malo iz Srbije ili ko dolazi iz ono... Došli bi prijatelji Slovenije koji bi oni merili to, gde i oni, evo ove godine, evo sad Marko i ja baš imamo sutra let za Sloveniju, Marković ostavi u Sloveniji svoj auto, sređuju mu ovaj, za svetsko takmičenje, sad i evropsko, što je 31. I 1. u Ljubljani. Da, u Ljubljani, ovaj, evo sad idemo to i nadamo se da će Marko da osvoji ovaj... makar top 3 ovaj mesta. Tu smo i naravno, tu ćemo da ga podržimo. Pa eto, naravno. Super, ja eto idem, ja se ne takmičim ove sezone jer ovaj nisam se baš nešto pripremio, više sam se pripremio ovde za naša srpska takmičenja nego za svetska. Ovaj, i idem eto da ga podržim, da vidimo kako će to da ispadne. Nadam se, kažete, eto top 3 mesta ima šanse, tako da videćemo.
iskoristit ćemo nekoga, kažem, nalepnicu odmetnika da naravno zalepimo negde na zvučnik. Mislim, eto, zahvaljujući Marku, Srbija je dodata na tom takmičenju kao svetsko, gde piše baš kao Srbija, znaš, inače do sad to nikad nije bilo. Čestim. Marko, ja mislim, jedan, ne, u stvari Marko i još jedan, ovaj, se takmiče samo iz Srbije. Prvi put smo jedini iz Srbije. Da, prvi put jedini iz Srbije koji se takmiče na evropskom, na evropskom i svetskom to. I šta onda, čuđe, Marko, od tebe očekujemo to velike rezultate od tebe. Hvala. Kaži, prvi put si tamo, malo ćeš nam eto, kaži mi, preneti kad dođeš kako je to sve izgledalo. Hoću, pa eto, možemo da damo i nekim mladima ideje da se bave. Naravno, ne. Mislim, evo, kažem ti, Marko i ja i radimo i ugradnju muzike i sve, i kogod bukvalno želi da krene nekim tim putem i to, slobodno neka nam se javi. Samo ćeš nam reći Instagram koji... srki.vl. Dobro. I Marko ne kaže njegovom. SHTIF93. Štif. Kao Štif. Štif 93. Samo SH. Neka nam se jave ljudi slobodno. Uzimamo, eto, na svakom skupu uzimamo bukvalno prvo, drugo, treće mesto. Kažete, eto, Marko baš ove sezone izdominirao. Takođe bi još dotakao te priče da, ajde, ja sam ostavio sam auto u Sloveniji, nisam imao auto, sad je bilo takmičenje u Rumi i mi smo došli na ideju, došli smo do neke kutije i woofera i pojačala, i mi smo došli na ideju da sam uzeo od dede Juga i da smo se tako pojavili na skupu sa Jugom. Ali pazi, mi smo uveli tu muziku za 20 minuta. Znači, wow, kablove, da, sve, bukvalno sve smo sproveli za 20 minuta iz prdnje. I ono, kao, otišli smo na to takmičenje u Rumi i ono, kao, i za jebancije. Mislim, Marko je otišao, ajde, sa Jugom. Zezanje kao neka... Da, kao, pa to, mislim, ono, ljudi neka se smijali. Da, ljudi se smijali kad su vidjeli da će Jugo da se takmiče, ono, za muziku, znaš, ono, baš se sprdali. Da. I eto, mi iz prdnje, bukvalno, eto, Marko je uzeo treće mesto, ono... Kažu, ne znam na koju foru, ne. Wow. Onda bi samo onako ti se smejali da spuste glavu dole i to je to. Znaš, neto, mislim, mi smo isprdnje smo uzeli treće mesto. Nešto, da, nije rezultat bio nešto sjajan, 130 decibela, ali opet, ono, da kažem, za tu klasu sasvim dovoljno. Da, bitno je druženje, zezanje i to, malo da nešto novo da se vidi. To je to kao neka, da kažem, anegdota. Se slažem, sigurno. Hteo bi... Samo sam hteo... Kaži. Ajde, hteo sam da završim ovu temu što se tiče tog, kao da napravimo to svetsko, da malo ljudi vide. Dobro. Eto, kažem, hteli... Okay. Misli, skup? Da, kao, hteli smo napravimo skup i da to bude kao oficijalno i neoficijalno takmičenje. Znači, to da bude ono, baš da ljudi vide kako to izgleda preko, kako to izgleda u svetu. Da, kažem, da, u planu je da bude, da kažem, jedno od najvećih do sad takmičenja, i to je samo isključivo za DB, da kažem, s tim što bi došli bi prijatelji Slovenije, Hrvatske. Ne, mislim, dolazili bi ljudi generalno iz Hrvatske, iz regiona, da. Iz regiona, da, bi dolazili ljudi iz Nemačke, isto Austrije, znaš, ono, da vide da se takmiče, jer bi, kažem ti, to bi bilo kao oficijalno takmičenje i ono, tu ti je samo učešće 50 eura da daš za to jedno takmičenje, znaš, probavanje, dok, da, na primjer... Da, to imaju ta oficijalna takmičenja, ima, oni se boduju, svako takmičenje se boduje, da li je... puta 1, puta 2 i puta 3 poeni se dobijaju. I sad, da bi se ja plasirao na svetsko i europsko takmičenje, moram da ispunim tu kvotu od 75 poena na takmičenju. Da, na tom takmičenju tokom cele sezone. Odnosno, da kažem, ajde od oktobra, negde od oktobra pa do negde maja, juna, jula, zavisi. Ako hoće, Marko, eto, neka ispomene samo naše prijatelje iz Slovenije, pošto smo u saradnji sa njima. Slobodno. Da. Slobodno. Spomenuo bi tim B Audio, da kažem, pored ovog Bass Boosteda, čiji sam isto član, i tako da
sarađujemo takođe sa njima i jako su dobri drugari i sve hoće da pomognu, da nam izađu u susret, da tiče opreme, zvučnika, svega i... Morao bi odmah da vas pitam da li imate nešto odmah da isto preporučite slušaocima i da ih posavetujete u nečemu. Pa da ne misle da ono, kako smo mi krenuli, da za 60 evra ne može se dobiti, da kažem, neki pehar, nego da ide se polako, korak po korak. Znam mnogo ljudi, mislim, koji se ono kao deprimiraju se i smore se jer nisu osvojili ništa, a nije to sad neki nivo da imaju pa da bi mogli realno da se... Da, nisi uložio 1000 evra u muziku pa da ono kao sad si se smorio, kao nisi uzeo ni jedno mesto, tolke pare si uzeo, nego ono dao si 50-60 evra, ne možeš da očekuješ da ćeš da... Ja sam tek se preću svoju sezonu, uzeo sam prvi put sam uzeo prvo mesto i to je bilo u Šapcu, tek posle tri sezone. Znači, sve sam bio drugi, da, sve sam bio drugi, treći, drugi. Ja sam bio da kažem... godine isto uzeo prvi svoj pehar. Da, da, treba biti strpljiv i da kažem, ako stvarno neko želi se baviti time, uspeh će doći sam po sebi, kao što je primjer, da kažem, na nama dvojici, ali ajde, opet ima tu dosta ljudi pored nas koji... Da, pored nas koji su isto konkurentni. Isto su jako uspešni u svemu tome što rade, tako da... Imaš i ti, Srki, da dodaš nešto? Pa, što se tiče, ajde, kaš nekog saveta i to... Ne mora da znači, to je neko moje, da kažem, iskustvo i to, ne mora da znači da ako je neki woofer pojačalo nešto staro, tipa 10-15 godina, čak i 20, da nije kvalitetno, kao neće sad da kupim to, ja vidi na šta liči, izgrebano, izderano, da. Ne znam ja šta, verujte mi, znači ta pojačala ili taj woofer ili tako nešto, tri puta bolje rade nego ova novija. Jako je teško u Srbiji naći novi zvučnik, novo pojačalo, znači to ono, bukvalno ono, možeš aj neki ground zero ili nešto, ali nije to više taj kvalitet kao pre što je bilo. I ovaj, moj eto neki savjet da ono, ne moram sad da kažem da traži, bukvalno ljudi traže nešto za staro 20 godina, ali ono, da ima svoj neki ceh, da je kvalitetnije, da je bolje, to je neko moje lično iskustvo. I kažem eto da neko ko hoće baš da se bavi tim, da ide na ta takmičenja, da uzima dobra mesta i to ne može sigurno da uzme sa nečim što je dao po 50-200 eura. Ništa, ja bih ovde imao neku pauzicu, da vidimo jednostavno šta eto ljudi mogu da iskomentarišu, da nam evo kažu na svakoj platformi šta te dešava, šta misle o cijeloj priči. Ja bih s vama naravno zahvalio što smo eto popričali celokupnu priču o DBA-u i takmičenjima DBA. Hvala tebi na pozivu. Nema šta, hvala tebi da na pozivu. Uvijek. Želimo eto ti puno sreće da ostvariš velik rezultat, da jednostavno eto Zastava Srbija bude na tom svetskom hvala, takmičenju. Ja se iskreno nadam da će biti nešto, vidjet ćemo čak i da ne bude, nema odustajanja, nema predaje, tako da... nastavljamo dalje. Biće bolje sljedeće sezone. Tu smo da ispratimo maksimalno ceo tvoj projekat, tvoj automobil, eto šta si radio. Također, eto, ljudi koji su zainteresovani za bilo koju multimediju, neka se eto jave momcima na Instagrame. Tako da, eto, možete od pravih takmičenja ljudi koji ide eto na svetska takmičenja da pokupite najbolje savete. Zahvalit ću se naravno još jednom ljudima koji doniraju, potpomažu i eto kažem daju svakakve ideje za emisije, tako da hvala vam puno i hvala ljudima kažem koji doprinose putem Patreona, PayPala i uplatnica na putem računa. Pozdravljam vas sve. Pozdrav.